Ova kombinacija Lego i roboti, to mi se dosta svidelo i zato sam krenula na robotiku. Evo danas spremam što ste vi došli pre podne. Ja sam ovog malog robota na brzaka sklopio. Pa ja mislim da čovjek ne može da preraste Lego, jer koliko god da smo mi u stvari veliki, mi smo u duši uvek deca. Evo, Rada, mnogo šetam, lepo pevam, volim da pravim kolačiće, dolazim na vreme, obožavam heklicu. Ja sam naučila da radim sa heklicom. To pre nisam znala, ali nastavnica nam je pokazala tehniku rada sa heklicom i meni se to jako svidelo i naučila sam. Luka voli da spava, nosi patike, broj 48, svuda ide biciklom, sve treba da praktikuje i čuva sve. Bio sam jako mlad, imao sam 3-4 godine. Da sam sastavio neki jednostavni Lego set. Evo, Mila dobro pamti, daje jasne instrukcije, voli da ustaje rano, ne voli čio da sve zapisuje. Igram se ja sad sa Lego kockicama, ali imam puno obaveza oko škole i robotike i čitam i tako. Tara je uvek iskrena. Trenira judo, voli da secka, nije baš društvena osoba i ima jako kratke živce. Da, dobro? Odlično. Oh, hvala Bogu. Pre 2 godine smo kao škola kupili prvog Lego robota jer smo želeli da napravimo Lego sekciju. Samo ovu sekciju i ulazak u Lego ligu je započeo kolega Goran Gojkov koji je radio do nedavno u našoj školi. Sa njegovim prelaskom u drugu školu sam ja preuzela tim, ali smo nastavili da sarađujemo i on je dolazio da radi sa učenicima taj deo oko programiranja i oko pripreme robota. Srbija je ove godine 4. put organizovala Lego turnir. Organizator je udruženje EduLab. Prošle školske godine smo pod pokroviteljstvom Lego fondacije ušli u ligu. First Lego Liga je program koji je osmislila fondacija First, to je fondacija iz Sjedinjenih Američkih Država i ona je u saradnji sa Lego fondacijom osmislila ovaj program kako bi navela mlade da se bave naukom, tehnikom, matematikom i inženjerstvom. Na turniru je bilo 20 timova, uglavnom školskih, koje su činile deca od 9 do 16 godina. Timovi su bili iz osnovnih i srednjih škola. Bili su iz Beograda, Zaječara, Novog Sada, Kragujevca, Pirota i jedna ekipa je bila iz Makedonije. Medalja nam je sa ovogodišnjeg turnira FLL 2018. Svi su je dobili na takmičenju, na kraju dodela nagrada i to nam je kao priznanica da smo učestvovali na takmičenju. Ove godine smo osvojili 4. mesto u ukupnom plasmanu. Vrednuje se 3 stvari. Jedna od njih je igra robota, drugo je projekat istraživački koji su đaci radili, a treće je koliko su osvojili osnovne vrednosti koje su zacrtane programom. Evo sad ću vam pokazati jednu misiju, to je bunar. Treba da spusti vure u fontanu. Imamo ograničeni period, imamo tajmer za koje misije treba da uradimo. Za 2,5 minuta treba da uradimo što više misija. I pustimo raditi. Kada smo bili slobodni ili kada nismo imali nastavu, dolazili smo, dokupljali smo se,
Svako ima svoje zaduženje da radi. Nas dvojica smo radili na robotu. Imamo još jednog drugara koji je programirao. Ja sam programirao robota kako će da izvršava misije i kada će da izvršava misije. Program izgleda kao jednostavni blokovi koji su spojeni jedan sa drugim. Svaki program ima svoju funkciju. Svaki tim koji se takmiči dobija setove, u tome se nalaze motori, senzori i glavni brik na koje povezujemo sve to i programiramo sa laptopa, na laptopu programiramo programe koje ubacimo na brik. Postoje podprogrami, ti blokovi za motore, za senzore, za određene funkcije na robotu, za pomeranje svih motora. I postoje blokovi za senzore, na primjer da odredimo ugao, boju ili razdaljinu. Pa ja sam bio zadužen za pomaganje oko programiranja. Pomagao sam svojim drugovima da programiraju. Konstrukcija robota je isto bio jedan posao koji sam imao u timu. Robot naš treba da obavlja zadatke na poligonu. Što više zadatka uradi, to nosi više bodova. Sad moramo da ga iscentriramo, zato što ako ga ne iscentriramo, vrši uvijek različite putanje. Ovo je misija sa filterom i to nam nosi otprilike najlakša misija i nosi nam najviše bodova. Kad si prvi put uzeo Lego kockicu u ruke, sećaš to? Možda sam nekih 6-7 godina. Jeste vi svi osmaci? Ne, mi smo iz različitih, 5, 6, 7 i 8. Pa trudimo se da budemo što bolji, ali na takmičenju se trudimo i da pomognemo drugim timovima ako ima neki problem. To zovemo prijateljsko nadmetanje. Ovo je mali akvarijum koji smo ja i Filip napravili. Ja sam napravio ovaj filter u kojem se nalazi biosunđeri, zeolit i lavin kamen. I on je napravio akvarijum sa ribicama i to smo napravili zato što je naš projekat u stvari filtriranje vode. Projekat je morao da bude vezan za vodu, znači da je vezan sa našom vodom. Mi smo izabrali filtriranje vode zato što je naša kikinska voda prljava i nije pogodna za piće. Neki je koriste za piće, ali ona nije čista i nije zdrava. Instalirali smo akvarijum u školi i on je prvo izgledao sav blatnjav, bio je pun mulja. Mi smo ga dodatno zaprljali blatom, kamenjem i svime i to je voda iz česme plus koliko smo mi zaprljali i filter koji se sastoji od 3 dela, biosunđera, vulkanske lave i zeolita. Biosunđer se nalazi skroz gore zato što oni u stvari čiste blato. Vulkanska lava upija sitne metale, isto kao i zeolit, zeolit je tu najvažniji deo i on upija i sitne metale i blagotvorno utiče na nju. Čuli smo za zeolit na Festivalu nauke. Zeolit ima dosta u Srbiji i ne koristi se za čišćenje vode. Naša ideja je bila da skrenemo pažnju na to prirodno bogatstvo kojeg ima u Srbiji, a koje ne koristimo baš mnogo, a jeftin je pritom. I nakon 7 dana uzeli smo rezultate i videli smo da smo uspeli da smanjimo mutnoću, amonijak i gvožđe. On izgleda sad kao kikinska voda iz česme, ali u stvari to je ona voda iz akvarijuma koja je bila braunkasto-crne boje i sada je postala žuta, uopšte nema miris. Uopšte nema miris, ali ima malo žutkastu boju, to je ostalo. I to ne može baš da se skroz ukloni, zato što je to voda iz arterskih bunara u kojima se nalaze fosili i ti fosili, ti ostaci ostaju u stvari u toj vodi
Ona je dosta štetna zbog toga, ali ipak je koriste ljudi za piće. Voda je u Kikindi zaista loša i jako je teško prečistiti. Problem je i to što je nema jako puno u zemlji. Tako da i ta fabrika vode koja bi možda bila rješenje za našu vodu, pitanje je koliko je isplativa ako voda ima za još 20 ili 30 godina, kakve su neke prognoze. Da, to nismo isto znali, jako smo bili iznenađeni da je u stvari problem i to što nema vode u tim arterskim u zemlji je nema, postoje neke ideje da se uzima voda iz Tise pa da na taj način rešimo pitanje snabdevanja vodom za piće. Ovo je naš plakat osnovnih vrednosti. Na njemu smo prikazali kako smo uspjeli da usvojimo sve osnovne vrednosti projekta The First LEGO League. Razlikujemo 4 dela, to su otkriće, integracija, inkluzija i prijateljsko nadmetanje. U otkriću prikazali smo šta smo to sve mi otkrili, ali nam ne daje nikakvu prednost u takmičenju. Integracija je kako smo uspjeli da uključimo sve članove našeg tima i kako smo postali mnogo produktivniji. Inkluzija je kako smo nova znanja koje smo stekli tokom priprema uspjeli da iskoristimo u životu i prijateljsko nadmetanje, kako smo razvijali sportski duh. Kako ste se vi kao tim snalazili? Pa mi smo dosta vremena proveli baveći se tim timskim igricama. Prvo smo igrali igrice za upoznavanje, a kasnije smo igrali kao timske igrice za jačanje tima. Trudili smo se da se upoznamo, da bi mogli da budemo tim, da budemo jedinstveni na takmičenju. Šta ste im pokazali? Pa bila je neka igra kao treba da se uhvatimo za ruke i da ukrstimo ruke, tako u krug stanemo, ukrstimo ruke i onda treba da se odpetljamo. I imali smo dramski tekst kao pa smo glumili. Šta? Kako je Julije Cezar saznao za moćni zeolit, pošto je zeolit bio nama deo filtera u akvarijumu. Kada smo razmišljali o ideji za projekat, malo smo razmišljali o istoriji i setili smo se da su legionari, oni su stari rimski ratnici, oni su pravili akvadukte i vodovode, pa nam je to odmah zvučalo kao dobro ime, zato što su legionari, mislim, imaju isti koren reči kao Lego. Napred, pa više. Legionari. Još nešto smo želi da dodamo našem izgledu, pa smo zato krenuli da pravimo šlemove uz pomoć papir maše tehnike. Koristili smo novine i drvofiks i onda smo to slagali na balon i posle smo karton isekli i zalepili sa toplim lepkom ovde. Koristili smo vunicu kao perjanicu za naš šlem. Sam naš trud se isplatio i osvojili smo nagradu za najbolji vizualni identitet. Jako sam ponosna zaista na tim. Mislim da smo se kao tim razvili više nego što sam ja mogla da pretpostavim. U stvari smo svi nekako zajedno rasli. Igrao sam se i kao mali, igram se i danas. Lego me jednostavno privlačio, a ova kombinacija Lego i roboti, to mi se dosta svidelo i zato sam krenuo na robotiku. Moj brat ima najviše Lego kocaka, a ja se više imam s tim kao ženskim delom gdje su neke druge kolekcije, ali volim da slažem, da pravim nešto. Ja se sjećam svog prvog Lego seta, to je bio neki Lego City policijski set, neki helikopter. Koliko se sećam. Bila neka mala postoja gde su sledeći helikopteri. Mi imamo Lego za devojčice i u pitanju su neke princeze koje, neka diva koja peva i koja tako se okreće ta kao stanica mala i o njoj se menjaju haljine i tako. Igrala sam se pre, mislim i sad se igram, ali manje, pošto nema više toliko vremena. Volim tako ponekad pogledam u svoj ormar i vidim Lego i onako moram ovo da sastavim.
Dobro, jesi vi igrate? Da, igram se, da. Bavim se kockom. Kocka je bačena.